Pošto se malo obizbiljnije bavim zadnjih 3 godine sa svinjama, znači povećao sam na neki veći nivo i sa genetikom i sa svim, normalno sve je okolnosti da sam prešao i na hranu. Imao sam, kako se zove sad u zadnjem prašenju, što ću vam pokazati, isporuku, imao sam sa 67 dana 27 kg. I uglavnom ovi svi druge imaju te rezultate, a opet nemaju se toliko dana. Znači uglavnom su sve to, da kažemo, baš perfektno po svim standardima. Gledao sam da držim svinje već preko 20 godina. One standardne naše uslove. Gledao sam da promenim genetiku i normalno ta genetika traži neke uslove bolje. Tražio sam svud živo i onda sam na kraju došao do ovog nekog, da kažemo, rešenja. Znači duboka prostirka, da ne bude tipičan farmerski sistem, znači zatvorena, nema nigde šetanja sve, zbog nogu, krmača i svega. I zato sam napravio taj koncept sa dubokom prostirkom. Znači zadovoljne sam, nemam problema sa nogama, nemam problema sa traženjem, znači ima i dovoljno sunca. Znači ja kažemo, trenutno koliko vidim, svinjarstvo se vraća nekom nekadašnjim, znači onim normalnim uslovima života. Znači nema više ono zatvoreno sve, znači gledaj taj otvoreni koncept. Bili su posticaji, država je, ministarstvo je propisalo teme, uredbe, gde može. I onda sam se rešio da napravim adaptaciju starog objekta. Ali to nije sad rešenje da napravim nešto što nije prikladno. Tako da sam rešio se na ovaj koncept, da bi uštedeo na energiji, koja je najbitnija, pošto svi znamo da svinje opet nisu, ne podnose niske temperature. To jedino mogu da dobijem sa panelima. Jer opet da sam pravio ciglju, pa sam lepio stiropor, izolaciju, mnogo bi više koštalo nego panel. I direktno sam namestio takav vid. Koristite jedan panelni radijator od 1000 W i imamo ove grejalice, znači ploče, one su 80 W i u prvim danima života 150 W sijalice. Mnogo su teže svinje i ovo prosto da ne poverate. Ova dumbbred genetika je stvarno nešto iznenađenje. Sve što sam do sad znao, sve sam ponovo iznova učio. Ovo vam je kao da vozite formulu. Znači u svim pravcima, znači ovo genetika je, ja sam iznenađen. Znači sve što sam do sad držao svinje, nijedne nisu priče. Imaju znači veoma veliki indeks prašenja, znači iskreno kažem preko 20. Znači evo već mogu da vam pokažem tamo, znači 7-8 prašenja nikad nisu spustili ispod 20.